Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Anđelka Prpić i Janko Volarić Popović. Zabavlja vas Ana Štajdohr sa bendom. Sada, naš jedini izlaz, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobro veče, malobrojna, ali verna publiko. Evo već 10 godina ovako. I uvek je dobra emisija, neverovatno, potpuno. Krećemo sporta, može? Mada ovo nije sport, nego je više vezano za sport. Doktor je optužen za Maradoninu smrt. Ali uvek može da se vadi da nije on, nego Božija ruka. Subotica zatvorila bazene zbog korone. Ili, kako bi rekao predsednik, ulažemo u sport. Sada imamo zatvorene bazene širom Subotice. Gledamo horoskop. Horoskop. Jarac. Posao. Šef je tražio da se u firmi poboljša atmosfera, pa ste mu kupili dezodorans. Zdravlje. Googlili ste svoje simptome. Ili umirete, ili ste hipohondar. Ljubav. Mislili ste da vas je supruga pitala da li možete da operete sudove, ali sudeći po njenom besnom pogledu, izgleda da vas nije pitala. Vodolija. Posao. Često razmišljate da li je čaša polupuna ili poluprazna, otkako ste se zaposlili kao konobar. Zdravlje. Ako je čovek uporan, dijetu koja traje 6 meseci može da završi za 1 dan. Ljubav. Dogovorili ste se sa suprugom da kako se ne bi opuštali dok su na raspustu, deci s vremena na vreme otmete novac i skinete patike. Da. Sljedeća vest dolazi nam iz Italije. Italijanska policija jednu ženu ispred apoteke morala je da obara elektrošokerom. Na sreću, gospođa je dobro. Potomkinje Amerikanki koje su spaljene kao veštice protestuju i traže pravdu. Dobro, samo polako, nemo da padate u vatru. Tesla u Kini pravi super punjače, a mi imamo samo Vujadina Savića. Kapirate da on... Jedna vest iz Irana, naučnik ubijen daljinskim uređajem. Zato kod nas u kući uvek ja držim daljinac, zajebi burazir. Znači, okej. Preminuo je glumac koji je stavio iza lika Dartha Vadera. Još tad se čulo da otežano diše. Veliko... Ja sam uvek... Ne vezam. Pitanje, zašto je Amazon zaobišao Srbiju? Kad je video šta smo Dunavu uradili, pobegao glavom bez obzira. Marihuana preporodila privredu Amerike. I da Makedonci imaju privredu, mogla je njihova da se preporodi sad kad legalizuju. Evo, oliko im je... Veliki pozdrav za braću Makedonce. Čim definitivno legalizujete, šaljem pola ekipe u Ohrid na odmor. Jel može? Ko je zainteresovan za... Evo je. Evo je odmah. Šta da radimo? Da duvamo na jezeru? Ja ću... E, čoveka, bret. Turska uvela policijski čas svake noći i tokom vikenda. Tako nije bilo ni po Turcima. Agent Dea bio je krtica. Kako je prošao lekarski zbog vida, niko živi ne zna. Kineska svemirska sonda sletela na mesec.
sa meseca će doneti kamenje, a na mesecu ostaviti malu radnju s igračkama. Nemačka policija traži džinovski falus ukraden sa vrha planine, a demon je u fazonu. Orbanov saradnik priznao da je bio na orgijama sa 25 golih muškaraca. Valjda se vakcinisali, šta znam. Prave imunitet krda, nemam pojma šta rade. On je skočio kroz prozor kad je ušla policija. I ja bih rekao da je pokušao da sačuva dupe, ali onda se setim gde je bio. Za malo se izvuče, ne znam da li znate. Malo je falio, on je pobegao, bam, i onda su vikali policija i oni ga zaustavili to. Čovjek, ništa normalno. 25 muškaraca, gang bang žurk. Mađarski desničar. U Sloveniji od koronavirusa oboleo tvor. Kaže da ne osjeća miris. Gledamo zanimljive činjenice. Mnogi su najbolje pokazali svoje lice u godini kada je obavezno da se nosi maska. Monolit je objekat sagrađen u vreme kada je Toma Mona ministar građevinarstva. Širenje besmislica koje sprovodi Milomir Marić naziva se hepidemija. Početak rečenice uz dužno poštovanje je jasan znak da sledi uvreda. Rečenica koliko ti je to hitno se ovih dana češće čuje u kriznom štabu nego u automehaničarskim radionicama. Da. Dvajest pet komada. A mi, koliko ja imam 45 godina, jedno 35 godina slušam viceve o Mađaricama. A Mađari su u stvari... Eto objašnjenje zašto je moj burazer Mađar, a ja Rumun. Lažne kineske vakcine se prodaju po internetu. To su za ove što imaju lažni virus. Velika vest. Nema odmora za bakadudu. Nema, nema. Jel da ćelo? Nema. Dudo, tebe volim. Vlada usvojila predlog zakona o digitalnoj imovini. Ćela sad mora da plati porez na Segitic filmove koje ima u kompjuteru. Nema problema. Platit će Ćela kad je bio problem. Srušio se astronomski teleskop u Portoriku. Pa vi gledajte sad. Planetu je pogodila najjača solarna oluja u posljednje 3 godine. Eno, meni digitron nikako se isprazni. Gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 4. decembar 2030. godinu. Ministar prosvete Aleksandar Vulin organizovao je prosvetnu vežbu u centru Beograda. Prosvetni radnici demonstrirali su silu u borbi sa neznanjem. Ako god se od prolaznika našao na licu mesta, izvadio je 2 lista iz sveske, sklonio sve što nije olovka i papir i radio kontrolni zadatak. U Srbiji je uveden novi zakon da se ne sme objaviti komentar na društvenoj mreži ukoliko Ministarstvo za društvene mreže ne odobri taj komentar. Moguće je online zakazivanje termina u ministarstvu, ali je obavezno lično prisustvo na šalteru. Jedna modna kuća fingirala je pandemiju virusa kako bi povećala prodaju tokom Black Friday popusta, jer se 2020. godine pandemija pokazala kao pravi mamac za kupce. Poznati pevač Darko Lazić se zadužio i kod MMF-a i sada zvanično duguje više nego država Srbija. Nakon jubilarnog 1000. obroka predsednika Srbije u kasarni, vojnički pasulj zvanično menja ime u Vučićev pasulj. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Gde smo, šta smo, da. Sljedeća 2 vikenda biće zatvaranja. Naročito ako je ko jeo mušmule.
Biće zatvaranje, stvarno, ili neće? Šta je, beše, zatvaraju objekte, ne ljude, tako? Mada. Muškarcima je jedna stvar bitnija kod grudi nego veličina. Da li, devojke, znate šta? Da nisu dlakave. Tu se vodila ozbiljna polemika u scenarističkom timu, koju vam neću otkriti sada. Voditeljka vremenske prognoze kaže da stanuje na čak 7 adresa. Ona baš živi mestimično. Da je... Tijani iPhone preti zatvorska kazna. Ma, odležat će ona to. Ceca obećala da će kad prođe korona da ponovi svoj koncert na Ušću. Karleuša svoj koncert na Ušću možda ponovi i sad. Throwback, throwback. Veliki naslov Ognjen Amidžić završio emisiju rečenicom "Zapamtite da uvek može gore" i time najavio sledeću epizodu. Snežana Đurišić prevario dečkog ginekologa. Taj baš živi onu pesmu "Nisam te se nagledao". Kao je? Znači, Snežana Đurišić i dečkog ginekologa, kao da čovjek nema ime. 5 godina piše dečkog ginekologa. Prvo nije dečko. Drugo, vrate, ginekolog si, bre, iskulire malo je. Dnevnik Malog Aleka. Dobar dan, pratite Dnevnik. Dragi dnevniče, ponovo sam jeo pasulj. Mislim da sam po količini pojedenog pasulja prvi u školi. Ubedljivo prvi. Na fizičkom niko neće da stoji u koloniji za mene jer mnogo jedem pasulj. Baš me briga. Bitno je da sam na čelu, pa makar nikog ne bilo iza. Aca Vulin je odlučio da zabrani svima u školi nadimke. Neverovatno. To čak nije želao ni Neša Stefanović, a on baš nema sreće sa nadimkom. Da. Goran Vesić dao novi rok za obilaznicu oko Beograda. Po raspoloženju građana, uskoro će i morati da ga obilazi. Je vidio neko nekad Vesića na ulici u Beogradu? Stvarno? Gde? Pa, ispred njegove zgrade, pa mora. Ja ne znam da li taj čovjek šeta nekad gradom i to. Ja sam ga jedino vidio ono kod one kanalizacije, Čukarička padina, ono koje je bilo. Gde se izlivaju u fekalije. Vučić poželeo Plenkoviću dobro zdravlje, a Plenković cool, jer zna da šta god Vučić poželi, on to i dobije. Ivica Dačić izjavio je da je Maradona simbol igre sa emocijom. Pa ti nam se bucu igraš sa emocijama još od 90-ih. Znaš. Šta je još bilo? Da, Đilas je organizovao konferenciju za novinare, pa će da im pokrade diktafone. Očekuje se da bude oko 619 miliona novinara na konferenciji. Ana Brnabić kaže, svaki dan razmišljamo o uvođenju novih mera. I tako dan za danom pred kockastim ekranom. Ta-ta-tira, ta-ta-tira. Sve je cool. Aleksandar Vučić je rekao, uvek je bio najbolji vojnički pasulj. Još kad se jede zarđalom kašikom. Specijalitet. Veliki naslov opozicije razmišlja i o Koštunici kao predvodniku. Jer kad je to ispalo loše, majku? Kad? On je najlepši, najstrastveniji, najinteligentniji, najhrabriji, prosto jedan jedini naš predsednik, naš dragi, presvetli Aleksandar. Žurnal. Suđenje predsedniku Vučiću po tužbi Boška Obradovića. Iako je suđenje bilo našem predsedniku, svi znamo da je Boško kriv. Predsednik Vučić je na potpisivanju sporazuma sa Francuzima izjavio: "Zadržali smo prosečnu platu od 510 evra. Pa neki su zadržali, predsedniče, a neki smo ih potrošili." Aleksandar Vučić je opet jeo vojnički pasulj. Samo napred, Aleksandre, otvorit ćemo kasarnu u svakom gradu, u svakom selu. Neka te pasulj čeka gde god da kreneš. Mi će cepa sulj pa triput nedeljno. Uve daje. Bi se nedelje.
Večeras je ova rubrika Biste nedelje prosto neverovatna, ja bih rekao, zaista je divna. Na treće mesto krenut ćemo od jednog tvita koji je narodni poslanik Šormaz ispisao i okačio i posle obrisao, ali ne biste verovali šta sve ima današnja ova tehnologija. Vi možete bukvalno da fotografišete nečiji tweet i da ga sačuvate i onda kad ga on obriše, vama ostane... Ostalom, pogledajte. Dovoljno se zna o virusu. Sve mere treba ukinuti, ostaviti mere maske i rastojanja kao preporuke. Svima velikim slovima to znači da viče. Znači, kad vidite na mrežama velikim slovima, to znači da viče. Svima koji se razbole, naplatiti lečenje, osim trudnicama, penzionerima, maloletnicima i socijalnim slučajevima. Tri znaka uzvika. Bolnice bi bile manje opterećene i disciplina daleko veća. Oh, a? Sviđa mi se kako gospodin Šormaz kontemplira, se tako kaže? Da. Problem je malo što svaki građanin ima pravo na lečenje. Nemam pojma, valjda to tako piše negde. I što ako plaćate ove doprinose zdravstveno i šta ja znam, vi prosto imate pravo da vas leče bez obzira kako ste se ponašali, iako potpuno podržavam ideju da svi treba se ponašaju odgovorno. Međutim, ovaj njegov stil mi nekako govori da bi se on u nekim okolnostima zalagao i da se određenim grupama građana stavi neka traka oko ruke i da se uvedu i neka malo oštrija pravila. Ovo je otprilike sve što smo mogli da vidimo od bavljenja COVID-om od strane države i poslanika, pošto tu sve kako treba i sve funkcioniše po planu. Oni su se u Skupštini bavili nekim drugim stvarima i naredna tri bisera su uglavnom o tome. Treće mesto sa gospodinom Šormazom, koji ima ovako striktna pravila za građane koji ga finansiraju, deli jedan mladi momak sa ozbiljnim intelektualnim tegobama, mesto broj 3B. Svi ovi mladi narodni poslanici, ne baš svi, bili napadani preko društvenih mreža, a sada su se ti napadi nastavili i na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, kao što su, gle, čuda, što kaže gospodin Marko Atlagić, N1 i Nova S. Ja ne znam kako se... Zna li kako zove dečko? Ne znam, zvaćemo ga dečko. Dragi dečko. Dakle, mi nemamo nacionalnu frekvenciju. To nismo mi. Mi nemamo nacionalnu frekvenciju, uglavnom je nemamo zato što vi nemate hrabrosti da mi imamo nacionalnu frekvenciju. A nemate hrabrosti zato što ste... A ti, osim toga, nemaš očigledno ni elementarnog nekog poznavanja medijske situacije i glupo je da pričaš o tome kad si već toliko... Ako me razumeš, nađi neku drugu temu. Dakle, ove televizije koje si spomenuo nemaju nacionalnu frekvenciju. Nacionalnu frekvenciju imaju, ne znam, RTS, Prva, Pink, sve ovo što voliš da gledaš, to je nacionalna frekvencija. Ovo što ne voliš da gledaš, to nema nacionalnu frekvenciju. E sad, verovatno mislite da nemaš gluplja od ovoga, tako? Mesto broj dva. Narod Srbije ne veruje ni tom Draganu Đilasu, ni tom Draganu Šolaku, kojima je isključivo i samo jedino bitno da se obogate, da mogu da kupuju avione, kamione i da Olju Bečković, Ivana Ivanovića i Kesića šalju verovatno svakog vikenda u Luksemburg kako bi snimili neku emisiju. Ne veruju ni tome šta oni prezentuju ni o čemu govore. Kako se, Bane, tebi sviđa ovde u Luksemburgu, Burazir, a? Jaka priča, brate, a? Evropa je čudo, brate. Da. Jesi ti letao ovim našim letom, a? Ogroman je ovaj privatni avion, ne znam ko je sve unutra, znaš. Pa to je da, Jesi vidio koliki je avion? Ja sam bio u džakuzi sve vreme. Da, kem je moja. Ja i Olja Bečkovića Kesić nam sipa toplu vodu u kadu, znaš. Da je nešto jebe slavina. Da. Mislim da se sve ove tri emisije snimaju u Beogradu. Mada, ne znam za Kesića jedinu. Pa ne, bio sam u Utisku, znam da ona snima u Beogradu, znam za sebe da ja snimam u Beogradu. I ovde se veruje da i Kesić snima u Beogradu, jer se uvek priča da ja završim danas, sutra snima on. Ali tako? Tako da, pretpostavljam, mislim da čak ovde negde na podu piše Kesić kran. Evo ga.
Kran, Kesić, muzika, markir. Ne znam šta bih rekao, stvarno, ono što mene brine, da li ovaj dečko broj 2, ja ne znam, onog prvog dečka, imamo ovog drugog dečka, da li on stvarno veruje da nas neko šalje u Luksemburg da snimamo emisije i da... Mislim i da nas šalju, ne vidim šta bi bio problem, ali realno gledano, momče, ove emisije se snimaju u Beogradu. A signal ove televizije se emituje iz Luksemburga. A to sad je jedna priča koja vas mnogo boli i ja ne bih da vam produbljujem ranu. Ali je mnogo važno, pošto sedite u Srpskoj skupštini i pošto vas gledaju građani Srbije i svi vas nekako plaćamo, čak i ja, veru ili ne, plaćam Svarovski kristale zbog toga, ali je tako. Emisije se snimaju u Beogradu. Sve tri koje si rekao i nije lepo da lažete narod i to iz sale Skupštine Srbije. Međutim, ako ste mislili da je i ovo najgluplje i najgore što neko može da kaže, mesto broj 1. A ovim nezavisnim medijima N1 i Nova S, antisrpskim medijima, nema tu trunke nezavisnosti i njih može opisati samo jedna rečenica. Domaći izdajnik, strani plaćnik. Hvala. Ova devojčica. Šali, ne znam, pa kako zove? Bilja. Ne, znam nadimak, nego da li znaš ime? Aha, moja tetka ima nadimak Pilja, pa sam mislio da je to nadimak. Znači, dobro. Zvaćemo je nesrećnica. Može. Ajde. I sad ja sam dugo razmišljao šta bih mogao da kažem na ovo. Ali moram ovo sada malo da iz ličnog ugla i da pitam koga ti nesrećnice nazivaš izdajnikom. Da li mene koji sam bio mobilisan dok ste vi bili heroji pod Jorgan planinom i dobili stanove od ove države, koji plaćam porez, ne znam, 25 godina, koji sad u ovom trenutku plaćam poreze i doprinose za tvoju platu, da bi ti ustala u ovom parlamentu i mene, između ostalog, nazivala izdajnikom i stranim plaćenikom. Za mene najveća izdaja je kada napustiš svoj narod i njegov interes. I ako postoje veliki izdajnici u ovom vremenu u Srbiji, onda ste to svakako vi koji govorite ovakve stvari. Bilo bi dobro da povedeš računa kako se obraćaš građanima Srbije, bilo bi dobro da razmisliš koga ćeš nazivati izdajnikom, a u smislu ljubavi prema Srbiji i onoga kako je ko živeo svoj život na mestu izdajnika, ja sam siguran da ste svi vi mnogo bolje plasirani nego ja ili bilo ko od ljudi koji rade sa mnom ovu emisiju i bilo ko od mojih kolega, mogu slobodno da kažem. Patriotizam je jedna kategorija koja je vama nepoznata. Vi ne razumete kako to funkcioniše, a to treba da funkcioniše tako što ćete svakoga dana biti najbolji mogući u onome čime se bavite, najbolji mogući u odnosu sa ljudima, kako biste prosto tu sliku o Srbiji i o Srbima činili što lepšom i što boljom svakog dana. Vi primate novac od nas, izdajnika i stranih plaćenika. Kakvi ste vi to patriote, ako vam nije gadan naš novac? I kakva je ovo država ako smo mi izdajnici na slobodi? Ja vas pozivam stvarno da nas pohapsite ukoliko smo izdajnici, jer vas na to obavezuju zakoni ove države. A ukoliko nema elemenata da nas pohapsite, molim vas da umuknete. Odvratni ste, zaista. To bi bio biser, međutim, jednu super priču. Kad se desilo sve ovo, ja sam razmišljao kakav je to parlament koji se ovako ponaša prema svojim građanima, ali tako i tako dalje. I onda mi je izleteo jedan video iz irskog parlamenta, koji je jedan genijalan primjer da vidite kako to izgleda kada skupština i poslanici zaista brinu o svom narodu. Kada poslanici stvarno vole građane. Kada zaista misle o ljudima koji su glasali za njih, a posebno o deci. Dakle, kada neko stvarno u fazonu za našu decu, a ne samo deklarativno, Irska. As Minister for Foreign Affairs, we've been working on the Santa Claus issue for a number of weeks now. And it's important to say to all children in the country that we regard Santa Claus's travels as essential travel for essential purposes, and therefore he is exempt from the need to self-quarantine for 14 days and should be able to come in and out of Irish airspace and indeed in and out of Irish homes without having to restrict his movement. But I am assured that children should not stay up at night because he does need to social distance. And so people need to keep at least 2 meters away at all stage to make sure that we keep him safe
and indeed children as well. So he's exempt, he's coming, he's confirmed that, and he appreciates the fact that Ireland has ensured that in a very, very different Christmas in 2020, the visit of Santa Claus will be something that will remain consistent. Da, da. A vi, deco, ne brinite, naš deda mrazi ispred COVID ambulante u Požarevcu. I, čim se malo rašisti gužva, on će šalim se. Ipak ovu priču neću da završavam gorčinom koja se prosipa svuda oko nas. Hoću da vam ispričam jednu lepu priču. Jedan bračni par je prošle godine u kraju novembra, početkom decembra, pisao pismo dedu mrazu i poželjeli su da dobiju bebu jer nisu mogli. I to pismo su poslali u emisiju onog izdajnika, već s Ivanom Ivanovićem, onaj strani plaćenik izdajnika, onaj Ološ. I pre 15-ak dana dobili su bebu, Dunju Filipović, koja se rodila 14. novembra, teška je 3 kg 740 g, dugačka 52 cm, mama Ivana, tata Dejan, ljubim vas, Dunjice, dobrodošla. Da. Toliko o patriotizmu večeras, jedan sjajne goste, sa nama su Anđelka Prpić i Janko Volarić Popović za 3 sekunde ovde. I vreme za moje večerašnje goste, sa nama Anđelka Prpić i Janko Volarić Popović. Dobro večer, dobrodošli, dragi drugari. Dobro večer. Bolje te našli, mada nije to to kad nije zeleno svetlo. Da, ljubavi, ovo je u stvari naše originalno svetlo. Ja sam u šoku, mora se aklimatizuje malo. Ima nekih tragova zelene gore pri vrhu. Da. Ali dobro, bar su vrata riknula. Uvek kada ti dolaziš nešto se čuje desi. Nešto mora, to je moj usud. Ja ne znam zbog čega, ne znam. Požarevac. Misliš da je zbog toga? A, vlaška magija, malo i to. Zar je vlaška magija? Dobro, ne znam. Malo niže. Sada se kažem, vlaška magija je niže, koliko se ja razumem vlaška magija. Janko, dobroveče, dobro došao. Dobroveče. Kakva je situacija u Hrvatskoj? Fenomenalna. U svakom smislu? To, ludilo. Zasnježilo, zasnježilo. Zasnježilo, evo, to je. Jel jeste? Je. Gde? U Zagrebu. Stvarno? Da, da. Gorski kotar, verovatno, a? Dobro, to je sve pokriveno, ali lijepo je. A inače, sve ostalo je... Kako korona, jer se držite? Ima. Jeste bolji od nas? Jesmo. A, bravo. Znaš kao, užasno je važna tema, znaš ko je bolji. Trenutno je Luksemburg jedini gori od nas. Pa to smo isto mi, tako da, ali to je neka druga priča. Drago mi da si odvojio vreme i da si ovim, da kažem, nezgodnim uslovima po pitanju zdravlja i virusa ipak uspio da stigneš ovde. Ne znam da li znaš, ovo je emisija u kojoj uglavnom kada Anđa dođe, ona ja se ljubimo i mazimo, ovaj treći gleda. I zeleno svetlo. Jes, tako da možeš da zapisuješ nešto ako ti je... Ne. Ako treba osveženje, ovaj čupavi momak tu je zadužen za sve, on se zove Bane. Tako da on cedi lajm i donosi kocke leda, daš. Tako da... Dogovoreno, evo, izvoli. Kao Anđa, molim te. Samo malo da, izvini, samo da napiskam. Šalim se, povod nam je ovaj film Jedini izlaz koji, eto, čekamo, ne znam tačno koliko, pomerali smo ovo gostovanje, vi ste pomerali premijeru ne znam koliko puta. I, nažalost, i u ovom trenutku mi ne možemo tačno da kažemo datum premijere. Pa sad, kako ti se to čini, s obzirom na ono tvoju izjavu, da što god radiš u životu, mora malo da stoji u pacu? Tako je. Tu si, pre svega, mislili na žene s Dedinja koje su se čekale koliko, godinu, dve dana? To tako, nešto dve. Andrija Ađelka od pilota, isto jedno, dve godine. Isto tako, dve godine, da. I koliko sad trenutno čekaš? Pa dobro, ovo nije tako strašno u tom smislu, nego se prosto očekivalo, nije bilo razloga da bude i ovoliko čekanje. Ali ako je sudeći po ovim prethodnim projektima i ovaj čeka svetla budućnost. Ja sam, da tuknem u drvo, zadovoljna. Žao mi je što svi ispaštamo sa ove druge strane, ali... Pa dobro, mislim da nikome trenutno u svetu glumaca i uopšte i filmskom i kad su serije u pitanju, nikome nije lako pozorišta, da ne pričam tek tamo. Da, to je baš. Janko, kako ste reagovali kad ste zvali za film? Ja sam se naravno malo pripremao. Video sam da si snimio i neki kao polu horor i neki dramedi i...
I sad je ovo thriller, ako se ne varam, ako sam dobro skapirao. Je, svega je bilo, ali bilo mi je strašno drago zato što stvarno sam jako često gost u Srbiji, imam tu puno prijatelja i nikad zapravo nisam radio. Dolazio sam s predstavama i to, ali nisam nikad radio. Da, publika tu uglavnom zna iz ovih serija. Krenulo je sa serijama, da. Ja sam na akademiji već krenuo sa serijama i onda se trebalo izvući iz tog pakla serija. Je li to pakao stvarno? Nije, ali se zaljepe neke uloge, znaš, pa treba se stvarno... Ubacite u neki kliše i onda te zovu samo za to, da? I gotovo. Tako da sam imao velike sreće i zapravo sam uspio kombinirati neko vrijeme, a na kraju se izvući iz toga i glumio stvarno svašta. Kako ti se dopalo partnerstvo sa Anđelkom na filmu, mislim? Pa tako, okej. Ona moja. Jel ume mala? Ne, bilo je odlično. Bilo je odlično i zapravo kad me zvao Darko Nikolić, redatelj, tu negdje smo odmah krenuli komunicirati Anđelka, ja i Čuce, oko uloga ovog onog. Tako da smo jako dugo pričali i promišljali što bi trebalo. Neke sitnice ubaciti koje možda nam su u scenariju smo imali osjećaj da fale za priču i tako, bilo mi je zanimljivo na srpskom. Vi ste bračni par u ovom filmu? Da. Bilo mi je zanimljivo na srpskom prvi put zapravo glumiti nešto malo više. Tako da, jedno divno iskustvo i divna partnerica. Ja tebi Vojvoda, ti meni Serdare, dobro, to je okej, ne vez. Kaži mi, šta si ti sve u ovom filmu? Jesi malo i producent? Malo. Malecko, a? Mini. Dobro. I glavna uloga, da? I glavna uloga, da. Da li je istina da je ovo tvoja prva glavna uloga na filmu? Tako je. Kako je to moguće? Čak i ja sad kad bi trebalo da nabrajam neke svoje uloge u filmovima, osim Kozjih uši, ne bi se setila baš iskreno neke uloge. Šta mislim? Ja mislim da smo ti ja već pričali o tome. Zašto, kako je to? Pa dobro, tako treba, očigledno. Mislim, na kraju da. Ne žalim se, nije stvar nezadovoljstva nekog, naprotiv, ali nekako tu uvek mene zapravo, taj osjećaj u želucu, što se kaže, u toj dijafragmi, kao jel te to vozi, radi, jel se tome raduješ i imaš uzbuđenje naspram tog nekog posla, što god on bio u formi ili nemaš. Definitivno ovaj scenariju kad sam pročitala, ja Trla baba lam, to non sto pričam, ali sam ga u dahu progutala i imala sam sve vreme želju da vidim šta je to na kraju, šta je bilo, ko je, šta je i tako dalje. I onda sam posle, razgovarajući sa ekipom na filmu, tipa šminkerka, frizerka i ovaj cijela ekipa, većina ljudi s kojima sam uspela da prozbori malo u tim onako napornim danima snimanja, svi su imali te isti osjećaj dok su čitali scenariju. Jeste uspeli to prenesti na film? Ne znam da li ste videli uopšte film? Jesmo. Doduše, ja nisam videla baš tu poslednju verziju. Ja sam video jučer. Da. I jako sam zadovoljan, jako sam sretan jer uspjelo se prenijeti. To je stvarno Anđelka, to je ženski thriller, čega zapravo nema u regiji, a odlično je napravljeno, odlično je to sve spetljano i samo je trebala glumica koja to može nositi i onda je došla glumica koja to može nositi. Mislim da je jako dobro. Pa idi, bre, sestro, slatka. I sad dosta, sad joj više ne moram. Sad ti mene. Ne, vidi kakvu ja informaciju imam. Ajde. Ja imam informaciju da je reditelj rekao, ona mi treba jer njeno lice ne govori ništa. Da. Je li to kompliment, sad? Pa ne, ne. Ne znam, moguće. Ja sam se, znaš, sve vreme nekako intimno pitala... Ja kad god krećem da radim i svoju predstavu koju sam sama krenula da radim i imala želju da radim to sama na sceni, ima ono drama ko da piše, ko da režira i tako dalje, ili emisija, serija, nije ni važno, uvek mislim krećem od nule i to je to. Ne znam ništa, sad će neko da uđe da provali da ja ništa ne znam i tako dalje. I onda kad je... To je dobar pristup. Pa... Eto, meni čini mi se radi. Mislim, ja ne umem drugačije u stvari. Ali nije to duboko nepoverenje u samo sebe. Naprotiv, ja da nemam poverenje u sebe, ne bi se verovatno ni prihvatala posla. Ovo je samo jedna velika odgovornost zapravo da se nekako tome pristupi o ruk i svih snaga i umeća u tom trenutku. I onda kad je Darko pozvao, ja sam se stvarno pitala šta li on to vidi u meni. Eto, on sigurno je teto ga konačno neki reditelj koji to nešto vidi. Prepoznao to nešto što je, da. I onda nisam... Čekaj, kad je rekao ovo... Da, i onda nisam htjela to ja da istražem i ispitujem, kao neću da ja sad sam da kao kamčim ove te... Komplimente, da. I onda smo već u nekakvom debelom procesu rada ili čak pred kraj procesa, kad je već dosta toga urađeno, negde smo nešto pričali, on je rekao, pa da, ja sam baš želeo da to igra ona, jer njeno lice tako ništa ne kaže. Ali zapravo, kad budete gledali film, vidjet ćete, mislim, našta emisija sad ovako malo zvuči kao fazon i jeste dobro fazon, realno. Ja sam kad sam vidio, ono što je... Da, ali zapravo je Ana Kolar koju ja igram,
usled svih tih nedaća koje su zadesile i tih trauma i u primarnoj porodici s roditeljima i kasnije sa odabranim likom. Pravi si probleme, znači, jesi? Ne, ja sam dobar. Vidi kako, pa kako možda pravi probleme? Ne znam, lep dečko, ja iskreno ti kažem, rekao sam ti 100 puta, nema mi da odiš dobre frajere u emisiji ovde. Čekaj, pa gledala sam ja emisije i prošle nedelje i pre toga, znam ja ko je sede ovde. Znači, nećemo sad pričamo o dobrim ribama, dobrim frajerima, okej? Ne, dobre ribe... Što bi meni to bilo okej? Pa nisi se nikad izjasnila, draga, da si rekla da ti smeta, ja bi zvao samo kršu. Ivane, isključivo Ana Štajdohar ispred benda Ande Štajdohar može da bude dobra riba i to je to. I tu je kraj, a? Tu je kraj. Dobro, ništa, ban, izađemo. Neka strikna pravila nova, nema više zezanja, druže. Dobro, ćemo pogledamo trailer, mislim da imam trailer za film. Pa da vas onda malo pitam, jer moramo nešto kažemo o filmu, a ne smemo... Nakrasno. Pa ne, neću pretarivati, sitnice neki sad. Oko, ne biti. Dakle, rekli smo da je u pitanju thriller i sad je onaj trenutak kada biste vi trebali nešto da otkrijete u ovom filmu, a da to ne bude previše i da nekako... Zapravo je psihološki thriller. Nije ovde stvar toliko, ne znam, pucačina, ubistva, znaš, helikopteri, eksplozit, znači nema toga. Stvar je psihološka, glavna junakinja tek otkriva šta se zapravo desilo usled tih ogromnih trauma, kao... Naprimjer, posle ratišta, čovjek doživi taj posttraumatski poremećaj, odnosno sindrom, i onda imate jake flashbackove i usled svega te jake traume i u detinjstvu i kasnije, ona ima neke amnezije disfunkcionalne gde mozak odbija da prihvati nešto što se desilo da bi lakše preživeo dalje. I, evo, vidim. Sad nam je sve jasno, da. I eto tako, klupko se odmotava. Pitanje je zapravo kome veruješ, ko je kome prijatelj, ko je kome rodbin ili nije. Onako, sve je upitno do samo kraja. Gde ste snimali? Ono što sam ja vidio od kadrova, da kažemo nekim kao, tu kao uličarskim žargonom, baš je lepo snimljen film. Znaš, onako, lokacije su fenomenalne, estetika je stvarno na nekom nivou. Pa moramo da pohvalimo reditelja koji se onako zdušno borio da to bude tako, našeg Dareta, Darka Nikolića, kom inače ovo prvi film i nekako se svi baš radujemo i navijamo i zbog njega, između ostalog, i naravno producenta Marka Stankovića koji uspio da to sve obistini. Radili smo u Splitu, ajmo Janko. Splitu, Beogradu, što sam ja bio, Splitu, Beogradu, Povlen. Tako je, da. I taj Povlen je bio nešto nevjerojatno. Da, tamo u Čerini smo snimali na tom vrhu brda koje je nešto, i ostali smo tamo, i spavali smo tamo, i taj kamin, i snimanje, i cijela ta ekipa. Dobra atmosfera je bila oko svega, tako da onako... I ti si nešto razlikovalo od onoga što si inače radio u Hrvatskoj? Mene, recimo, zanima gde smo tu sa kinematografijom jedni i drugi, postoje li neke razlike, ne iz zlih namera, nego prosto me interesuje... Prilična razlika sad u smislu produkcije kod nas u serije, jako je to slabo sada. A prije, recimo, smo mi malo više snimali sada. Da, pa mislim da je čak Hrvatska kinematografija i pokrenula te serije, ajde da kažemo... Pa smo mi to, pošto smo mi ekonomski džin Burazeru, mi kad uzmemo mi to... Znam, Luksemburg, znam. Ali ovoga, tako da trenutno sa serijama nije baš nešto jako puno kod nas. Filmovi smo, ne znam, onako. Mislim, vidi, kad je dobra ekipa, kad je dobra stvar koju radiš, znaš i sam iz tvog posla, nije toliko važno. Ne znam. Da li je fotelja jedna po sezoni ili možeš da menjaš češće, nije u tome poenta, niti da li nam je zeleno svetlo ili je žuto kako treba. I vrata. Ja sam za 11 sezona promenio čak 3 seta fotelja. O, dečko, znači idemo. Na trećem sedite. Sedi se ti, eto, bila si ti. E, ja sam htjela da nešto moram da pomenem. Znam da je sad to onako želje, čestitki i pozdravi. Slobodno bi što ekipe cele. Pa to bi te ja pitao svakako... Ajde, sačekat ću. Pa ne, evo kao da sam te pitao. Ne, htjela sam da kažem da generalno, videli smo sad u traileru, recimo, Danicu Maksimović, pa onda Doki Ljubu Bandovića, ali htjela sam da kažem za Danu, recimo, mene, za Dejana Tončića, potpuno iz, kako kažem, druge... što se kaže, iz kontre smo svi dobili uloge, nešto što je neočekivano. Zanimljivo. Znači, ljudi će moći da vas vide sve u nekom svetlu na kojem možda nisu navikli do sada. Da, ima dosta glumaca koje do sada nisu imali ljudi prilike da vide ili čak im date neka veća šansa ljudima koji su sjajni glumci, ali prosto nekako nije dolazio na red. A koliko je to... Znaš što mene sve to zanima? Ajde, video sam trailer i video sam jedan insert koji takođe imam.
Meni je bilo čudno, zato što, možda zato što te suviše dobro poznajem i bliski smo, pa nekako, ja sam baš bio zbunjen da te vidim uopšte u takvoj ulozi, nekako nisam znao, očigledno mora pogledam ceo film, da bih se odredio prema tome, ali da li misliš da će možda to da bude česta misao u glavama publike kada budu došli da gledaju? Najverovatnije. I šta očekuješ, kakav će zaključak da im bude? Mislim da sam prilično stroga prema sebi i plašim se, naravno, mislim, reakcije. Ali, s druge strane, znaš, kad se film završi, on nije kao predstava koja živi i ti možeš u odnosu na publiku da... Pa čak i ti u odnosu na emisiju, bez obzira što se ovo pravi za... No, dobro, ova emisija se promenila mnogo u ovih 11 sezona postelje. Tako da ovo je nekako drugačija stvar. Ti si uradio sve da je posla, tu ide u montažu i sad šta će ispasti, šta će se umesiti, ne znamo. Ali nekako mene drži ono kako smo snimali, kako sam se ja pripremala, koliko sam se posvetila tome, kao Janko, kao i reditelj, kao i stvarno i kostimografi i cijela ekipa, tako je. Sky Wickler muzika, tako? Sky Wickler muzika, da, to jedva čekam da čujem, recimo, to nisam čula dosta toga. Da, ali i to je u redu. Čak i da ljudi izađu sa idejom, ona je nama draža u komediji, nemam s tim, sam u redu, apsolutno, ali ja, eto, moj utisak neki subjektivni je da kad sam izašla, ja sam gledala u bioskopu neku tu probnu projekciju, naravno sam gledala ovako, ispod sedišta, da, ali imala sam utisak da, ne znam, zvučit će možda previše skromno, da nisam se obrukala. To nije važno. Nemoj više sebe da hvališ, molim te, hvalit ćemo te mi. Ajde, pusti to. Moramo da napravimo kratku pauzu za reklame, pa ćemo onda da nastavimo razgovor. Zabavljat će vas sada Ana Štajduhar. Mi ćemo da napravimo jedan neverovatan svuš. Sve ovo što vidite ovde će da nestane i ovde će onda da se pojavi Ana Štajduhar, koja izvodi svoju novu pesmu koja se zove... Kako se zove ljubavi pesma? Deja vu? Deja vi. Deja vi, to je nešto a la Vlado Georgijev, ili tako? Svaka pesma je ista, je li to? Šalim se malo, je pa komedija, humor, ja nemam zle namere. Tako da Ana Štajduhar izvodi svoju najnoviju pesmu, izvoli draga, ja ću poneti 100 sa sobom. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. Ajmo da radimo nešto, ja sam rekao da, ali šta ćemo raditi, tu uvek poenta. Nije tu uvek poenta. Nije, ja? Ja sam dobio dijete s 18 godina. Koji isti, ovde u Beogradu, još uvijek ili? Pa sad zbog korone malo u Hrvatskoj, ali mi se studirao u Beogradu, da. I već je za glavu od mene i kažu da je stariji od mene. Znači, nije problem da sad gleda nas 50-oro ljudi, ali da je to kapacitet za 60-oro. Ali je to kapacitet od 1000, a dođe 400, to je onda već neka crna rupa te jede. Dikice, spremi se! 3, 4, sad! Zalutao sam u gej klub. I sad više cenim svoj jedini izlaz. Jao, fuj! Ovo je Gigi sada jedini izlaz. Moja generacija nije navikla da ima prava na nešto. Znaš, i samim tim kad ti neko oduzme pravo da ti slobodno možda se izraziš ili uradiš nešto, da je to tvoje pravo, ja ne osjećam da ga imam uopšte i onda mi nije problem što mi ga neko oduzme. Mislim da je to najlošija stvar. Evo, molim te više da mora teglim ovaj sto tamo, vamo, tamo, vamo. Danas ima dalje razgovor. Tebe sam htio nešto da pitam. Našao sam podatak da je taj film koji si radio, Comic Sans, ja ga nisam gledao, ali sam našao podatak da je osvojio 6, pa ne mogu stignem sve da pogledam, 6 pulskih arena, je li to? Je, je. Meni to zvuči kao nenormalno dobar rezultat. To je izvrstan rezultat, da. Šta je tajna tog filma? Ja treba to da pogledam. Da. Pa ja bi, evo, rado da se pogleda. Nije dobro, hoću, nije. Redatelj, ja smo se upoznali, on me zvao zapravo, pa njemu nekakav scenarij od 300 stranica koje, valjda, 8 dana bi trajao. I tu smo se krenuli družiti oko tog projekta, čekajući budžet 6 godina i radeći na tom scenariju, smo snimili 2 filma. A to ništa nije Comic Sans. Da, a jedan od tih filmova je Vis-a-vis u kojem pričamo o scenariju Comic Sans. Glumca koji bi htio snimiti film sa redateljem koji bi htio snimiti film koji se zove Comic Sans. Tako da smo metafilm već unaprijed složili. Making of filma koji nije snimljen, a ovo na kraju ispalo kako smo htjeli. Dugo se kopkalo, puno ljudi je prošlo kroz projekt i na Puli je prošlo stvarno... Šest arena, to je rezultat koji se retko dešava tamo. Janko je sjajan, fenomenalni je film. Mislim, to je neki žanr koji svima nam ovde nedostaje. Znaš, jedan lep, mali, urbani film. Pali tog urbanog nešto... Dramedi se zove to kao nešto.
Drama, komedija, drama nešto. Tako je, da. Sizzling. Da, on je nekakav, mislim, on na pola filma mi odlazimo na otok, dakle, opet, odlazimo iz grada, ali nekako je neka ta generacija 35+, 30+, koje nema, gradska. Da. I ovoga, taj moj preblesavi lik Alan Despot je grafički dizajner koji zapravo mu, sve mu je dobro, ali njemu nije dobro. Da, da, on je upakao. Dobro, da, da, on je. I, ovoga, njemu je čaša poluprazna. A? Njemu je stalno poluprazna i stvarno smo uživali s njima to. Na Visu smo kasnije snimali, što je isto prekrasno. Tako da, evo, lijepo smo prošli. Dobro, ja šta znam, ta Hrvatska, šta god da snimate, vi opalite na more i onda ljudi gledaju šta god daje, nema veze, more. Pa evo i kod nas isto, znaš, kad staneš, nije loše u Splitu i to. Značite se. Pa kako biš, a kod vas u filmu? Da, da, u jedinom izlazu. A mi smo snimali Comic Sans. Kao, kod nas u Splitu, nemoj to da mi radiš. To je, kod si normalno. Mi smo snimili Comic Sans i onda je Mama Mia došla iza nas, Meryl Streep. Tako da, isto na Vis. Na smešnicu. Kaži mi, pošto naravno ne znam baš detalje o tvojoj karijeri. Kako si odlučio da budeš glumac? Šta je to što te vodilo? Goran iznenadio bio kada smo pričali o Goran Bogdan o tome da on nikakve veze s tim nije imao čovjek. Ono. Ja, Goran i ja smo, jako dobra je fora da smo se mi znali prije glume. Stvarno? Da, on je bio ekonomist, ja sam bio grafičar. Ja sam dobio dijete s 18 godina. To sam čuo da imaš sina od 20 godina. Da, 22, da. 22. Koji isti, ovdje u Beogradu još uvijek ili? Pa sad, zbog korone malo. Da, ali studirao je ovdje. Studirao u Beogradu, da. I veći je za glavu od mene i kažu da je stariji od mene. Ba, zato sam ja pravio čerku da bi bila manja od mene. Jer to bio jedini način da... Ovaj, da sam napravio sina. Bilo, da, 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 da. Da, Gogo, ja smo se kao to nešto družili prije toga i ne znajući jedan za drugog smo zapravo krenuli neke dramske studije. A šta ti privuklo? Šta je to što si hteo? Da, zbog čega si želeo da glumiš? Jesi imao uopšte jasnu viziju? Lep čovjek, što? Lep, lep čovjek, otkud ima lepih ljudi. Šalima, je ovo comedy show beše? Da, nego ima lepih ljudi, ne primi ih na akademiju, znaš. Pa nešto išao sam, ja sam išao na akademiju na kameru prvo. Dakle, svega je bilo, grafika pa kamera i... Ne znam, nekako sam završio slučajno, prijatelj mi išao u dramski studio, odmah sam znao. Jesi zadovoljan tim svojim izborom? Zato što ja nešto znam o tome kada čovjek završi slučajno u nekoj profesiji pa se ispostavi da je rođen za to. Da li misliš da si rođen za to? Da li uopšte možeš da zamisliš da si onaj prethodni život nastavio da živiš i da se nikada ti i gluma niste sreli, na primjer? Pa mogu. Mogu da zamislim, ali imao sam Mustafu... Što je rekao ovdje, stvarno sam imao tu privilegiju da mi se osmijehnula sreća da se bavim nečim što je stvarno igra koja traje i koju ima svojih mana koje bude mi nervozan i ne da mi se i htio bi biti sam sa sobom za kompjuterom kao grafičar. Ali onda kad dođe neko snimanje, kad dođe neka scena koju stvarno želiš napraviti, to je neopisivo zadovoljstvo, a isto tako i s predstavama. To me zanima za pozorište. Koliko imaš iskustva tu? Koliko si igrao u pozorištu? Pa dosta, puno. Je li to nedostaje sada i kakva je situacija? Da li uopšte rade pozorište u Zagrebu ili u Hrvatskoj? Pa rade, ali je, mislim, otužno. Bilo je... Nisam 2,5 godine radio predstavu i sad sam baš uletio kod... Kod Đure. Kod Đure, Đure i Renea. Da, u Lude kući. Evo, prošli tjedan smo uspjeli 140 ljudi imati, sad smo imali zadnji put 90, tako da smanjuje se. A u koje vrijeme igrate termin predstava, kad je pušteno? Pa normalno, još uvijek. Još uvijek, da. Još kod uvijek, naši sada, ako se ne varam, pozorište za... Da, zatvaraju se u 5, znači najkasnije može se krene u 2 da se igra, pretpostavljam. Biće interesantno ići u pozorište u 2 popodne. Matine, da. Da, matine. Da se vratimo u detinjstvo, tako smo nekad gledali dečje predstave. Da, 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 tvoja predstava je također na čekanju? Da, da. Ovo, ja sam odigrala poslednju, mislim, 8. marta, na primjer, sa sve štakama, jer sam prošle zime povredila ligamente i to je sve bio haos. Da, ti svake godine opališ nešto po zdravlju, čisto da, eto, da, dobro. Da, održimo taj nivo haosa. Ove, i dugo nisam igrala i onako, iskreno ti kažem, kad zamislim, naravno nedostaje mi i falim mi, mislim, generalno, pogotovo ljudima koji puno rade u pozorištu, pričam sa kolegama, družimo se, ove, falim to pražnjenje, znaš, i ove, nekako ti bioritam naviknut na nešto drugo i toga sad nema. Ali opet, s druge strane, nije ni poenta da publika ne može da reaguje. Da, znaš, nije problem da sad gleda nas 50-oro ljudi, ali da je to kapacitet za 60-oro. Da, da. Ali je to kapacitet od 1000, a dođe 400, to je onda već neka crna rupa te jede. Pogotovo ako je komedija, znaš šta to znači. Pa vidi ovako, ja ovdje imam mesta za 100 ljudi u publici i gleda me, koliko, evo, petoro iz benda i petoro iz moje ekipe. Da. I to bi bilo to. Znaš, da, uglavnom njima je dosta hrabro, mene, dosta jer me gledaju 11 godina i, znaš, nije...
Tako da ja pričam stolici svoju komediju. Razumem. Znam, ali se pravim kao da se stolica smeje. Jasno je. Da. U Brazilije je čudo, u Brazilije je čudo. Ako neko možda, kako se istripuješ, tako ti je. Znaš, ali ako neko možda dokaže da se stolice ne smeju, evo ja sam spreman da prihvatim to kao kritiku. Napravimo, ima jednu rubriku koju bih pustio, pet stvari koje smo učili u protekloj nedelji. Ne znam koliko si ti, Janko, pre svega upućen. Ovo je jedna zaista genijalna zemlja u kojoj se stvari neverovatno događaju iz nedelje u nedelju i mi svake nedelje učimo mnogo toga. Tako sam ja uveo ovu rubriku tih nekih pet stvari koje smo učili u protekloj nedelji. Da ne zaboravimo, ne pa da, se savlada tako to. Tako kako ti vidiš ovaj neki horor koji se desio nekim glumcima u proteklih par dana? Čitala sam tekst Gorana Markovića pre neki dan u Peščaniku i iskreno da ti kažem, utisak, mislim, kogod bila ta osoba tamo, što sad nije XY, da. Mislim, ja odmah ti kažem, ne pitam te o počiniocima, nego o delu. Razumem. A hoću da kažem, ja to delo ne mogu da uzmem za ozbiljno iz više razloga. Prvo što je osoba koja ga dela, mislim, totalno iluzorno pričati o njoj. A s druge, naspram pogotovo osobe o kojoj priča. Ali s druge strane, isto sam shvatila još jednu stvar, da je moja generacija nije navikla da ima prava na nešto. Znaš, i samim tim kad ti neko oduzme pravo da ti slobodno možda se izraziš ili uradiš nešto, da je to tvoje pravo, ja ne osjećam da ga imam uopšte i onda mi nije problem što mi ga neko oduzeo. Mislim da je to najlošija stvar. I zato verovatno i ne reagujemo koliko bi trebalo, jer nekako smo odrasli tako da je prirodno da brineš da li imaš litar viskija i neku novčanicu eura u džepu umesto overene zdravstvene knjižice i tako dalje i tako bliže. Ali kad sam pročitala taj Goranov tekst, sam onako se strašno uplašila. Pa dobro, mislim... Mislim, ponovo, iznova, toga da toliko nema sagovornika, da toliko... Znaš šta je, ja mislim, kako se meni čini da... ja to volim onako da pojednostavim uvek, jer sam i sam jednostavan čovjek. Ne vidim šta bi moglo da bude problem da bilo koliko živi u nekoj zemlji, plaća porez ili šta već, samo kaže ono što misli. Da. Ovde mi nemamo situaciju da je neko nešto strašno uradio, pa sad je potrebna neka reakcija. Dakle, šta je problem da jedna umetnica koja je ceo svoj život dala ovoj zemlji i ovom narodu, kaže nešto što misli? Zato to ne mogu da shvatim. I pritom kaže jednu istinu... Šta god je rekla, nebitno. Da. Šta god je rekla, razumem, tako, svako bi morao da ima pravo da kaže ono što misli i da ne snosi nikakve posledice zbog toga. Da. Ja mislim da ovaj... Zaista me to u stvari brine, da ćemo postati društvo u kome niko neće moći da kaže ono što misli. Meni to izaziva strah. To je ozbiljan problem. Da, da. Pa ništa da bežimo onda. Samo pogasite svetla da ne trošimo energiju. Pa možemo, plaćamo što ne bi... Dobro, nema se. Ovo je luksemburška struja, to je druga priča. Oboje imate iskustvo sa televizijom. Našao sam da si ti radio, tvoje lice zvuči poznato. Ne, u Super Talentu sam u žiriju. A Super Talentu u žiriju. Kako ti se to dopalo? Televizije uopšte i sve to. To je večita priča, znaš, glumci su stalno na televiziji, da li treba, da li ne treba i tako dalje. A drugačije mi je jako bilo, čim mi piše ime ispod, a ne uloga, nekako je drugačije. Nije mi bilo sve jedno, ali na kraju 103 ljudi sam s nekakva se dobra kemija između nas dogodila, bilo nam je strašno zabavno. Ove godine smo isto trebali snimati, ali zbog korone. Naravno, da. Nismo, a nekako je pozitiva ta emisija. Neke druge stvari... Možda bi se drugačije osjećao. Ovdje stvarno nekako je okej bilo. Gledaš klince koji su talentirani i možeš nekom pomoć malo da ga pogurneš ili nešto. Imali smo stvarno nevjerojatnih klinaca koji... I to mi je bio na onaj zlatni gum što ima... To mi je bilo jedini kriterij po kojem ga ja lupam. Da je dijete koje se stvarno, ne znam, violončelist koji je nevjerojatan. Tako da bilo mi je i taj šušur i uzbuđenje koje postoji i na setu kad mi snimamo serije. Mi je odgovarao. A da li, ne znam, da li ćeš imati još neka iskustva, da li je taj tvoj susret s televizijom bio ljubav na prvi pogled ili si onako u fazonu, okej mi je ovo, ali... Da, malo jesam onako sa zadrškom. Pa to, treba biti obazirio, znaš. Televizija je mač sa dve oštrice. Ja sam vodio jednu sezonu isto jedne takve emisije i shvatio sam da voditeljski posao nije samo čitanje s blesimetra, tako da malo je to recimo već bilo prebahano. Šta si vodio, koju? Ples sa zvezdama. Nikako, bez neke probe velike sam ušao u to, računajući da će ići. Eto je posao. A radio sam paralelno seriju i nisam usred. Naravno, da. I normalno da ti je serija bila prioritet. Da, nekako sam usred snimanja već bio.
Tako da nije baš to igra i treba se tom onako prilično posvetiti. Ovdje imamo jedan sasvim suprotan slučaj. Šalim se, ti si ponovo se vratila televiziji. Držga Božo. Držga Božo. Ti i Kalinić. Svakog dana u 4 popodne, ako se ne vrame. Tako je, da. Na K1. Šta je tebe natiralo da se vratiš televiziji i kako ti se čini? Si zadovoljna? Kako ti ide to? Pa to je opet ona priča koju sam pomenula, a to je da nema... ajmo sad da burgijamo, da nađemo nešto, šta god. Prosto se nekako su se poklopile stvari, usleduje poziv, usled nekog gostovanja, neke spontane priče. I ono meni iznenađujuće bilo je kao ajmo da radimo nešto. Ja sam rekla da, ali šta ćemo raditi? To uvek poenta. Nije to uvek poenta. Nije. Mislim, na mnogim televizijama nije. Ali evo, ja intimno volao da kod mene ostane. To je dobar pristup, mislim, ne mogu što shvatiti. I zapravo je poenta bila meni, za početak, to što je to Milan. Mi smo pre toga malo radili, ali sam imala osjećaj iz tog kratkoročnog iskustva da imamo dobar vibe, imamo hemiju i smislu za humor. I uopšte, on je strašno dobronameran kolega. I on isijava potpuno. On je dobronameran čovjek. Da, tako je, tako je. Ali hoću kažem i kolega samim tim, da još stepenik iznad. I to me je nekako prvenstveno opredelilo. Drugo, imamo fenomenalan tim. Tu sam negdje video na tvom Instagramu da i momci iz Newsneta da, nešto pišu. Da, Newsovci nam pišu scenarije. To je vrlo dobra stvar. Da, i onda sam ja baš bila u fazonu, pa čovjek, stani, ovo je fino, ovo je lepo. Tu sad ti kesići rame uz rame. Idemo, da, kad odem tamo kod njih, ja sedim u kesićevi stolici. Aaaa, eto kesa buraziru, ako nisi znao zašto ti je vruća fotelja. Da. A ljudi su sa K1 to prepoznali, želeli da podrže kao ideju i znaš, to je nekako živa stvar koju mi svi opipavamo i pravimo i gradimo je. Da li smo najbolji ili nismo, ove nije ni tema. Ove nama je fenomenalno dok radimo. Jesi ti srećna, to je... Pa tako je, to je poenta. Ja meni toliko kao onomad kad sam radila sa Andrijom. Znaš, ta razmena pozitive. Dobro, osjeti još Milan Vasić da radiš sa njim i... Da, i da sam obavila sve. I mogu u penziju. On se dobro najbolje drži, tako da iza njega ima vremena. Da, ima vremena. Uživam. Između ostalog igrom slučaja, ja imam psa, malog Božu, Jorkija, koji je bio stalno tu s nama na probama dok smo to stvarali, pričali, smišljali. I onda sam ja stalno nešto kad Milan i ja se to sukobimo. Ja stalno sam vikla držga Božu, držga Božu. I ostalo je tako. I tako je nastalo ime. Da, tako da... Jel ga pio Božu nekad? Tu su, stalno su u nekom klinču, ali se vole zapravo. Dobro, ja stavljam kintu na Božu. Navijam za njega ako do toga dođe. Znam da voliš pse, da. Ja obožavam se. Ja imam 3 psa kod kuće, tako da je to... Ja sam doktor Doolittle. Ja, moram da ti... Znam da je sad se to podrazumeva, ali moram ti kažem, jedan si od retkih koji, bez obzira na bilo kakvu situaciju, podela ovakve i onakve, uvek podržavaš kolege, nemaš problem da kažeš gde se nešto odvija, u koliko sati. Znam da je to si ti, ali ja imam potrebu da ti se zahvalim što si normalan i da pozovem i drugi da budu isto tako. To će teže malo da ide, ali hvala ti. Pa dobro, evo. Ali hvala ti na komplimentu. Hvala ti u svakom slučaju. Još jednom, nemamo šta da kažemo ljudima kad će moći da pogledaju film. Ne znamo precizno neki datum. Slušaj, ja sam se obesila tamo da se tako žargonski izrazim na onu slaviju i ne planiram da siđem na slavi. Ja mogu samo da obećam da kad god se bude znao datum, možeš da računaš naravno da ćemo iz nekoliko puta da obavestimo ljude. Hvala. Donećemo vam karte sa velikim zadovoljstvom. Sve, možda bude i neke publike da podelimo. Ako ne, daćemo bendu snimateljima. Bane, Sanja, Ana, mislim. Pa da, ne, imamo i tu ljudi, mislim, nije to problem, ali kapiram ako je premijera u sali sa 60 gledalaca, ovdje ima 10-15. Imaš i ti neke prijatelje. Pa nije da. Nešto ćemo da nabijemo. Dobro, 4 karte ovde, pa ćemo mi da igramo neku igricu da odlučimo ko će i kako da dobije karte. Mnogo ti hvala. Mislim, nije jednostavno u ovo vreme da prevališ put, da se testiraš 2 puta. Od PCR-a do PCR-a. Od PCR-a do PCR-a. Nadam se da će ti svaki biti negativan. Pa onda, kad ja sledeći put krenem tamo, možda te zovne malo pa da se podružimo. Može. Ali mislim, samo kad sredite ovu zdravstvenu situaciju, jer ja to ne mogu da podnesem. Ne. Mislim, znaš, ipak mora se pojede malo računa. Ako nekak... Kad sredimo, ja javim. To, ti mi samo javi, it's clear. I ja dolazim ako mi ne jave iz službe. Ali dobro, to je sad druga priča. Želim stvarno dobro zdravlje. Pre svega. Takođe. Hvala takođe. Znam da si ti prošla kroz ovo, izgledaš mi super, vidim da nije ostavilo nikakve posledice. Vidućem. Pa dobro, da jeste, mislim, što ne znam, što ne znam. Ako ti nešto znači, izgledaš super. Znači, Ivane, uvek mi znači. Ako si možda, otko znam, slobodna,
naći ćemo nekoga. Nije, jer ja sad nešto ne mogu, znaš, ali ovaj... sad nešto sam u nekom da ti kažem problemu nekom, ali... U nekom deadline-u sam, ali... Nešto sam zauzet narednih 20 godina, ali... A dobro, da vidimo... bre, tu smo, mladoliki smo, imamo vreme. Tako je, vreme radi, znaš, šalim se, želim dobro zdravlje, želim veliki uspeh ovom filmu. Kad god da krene sa emitovanjem, najavit ćemo to. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme, čuvajte se, ljubim vas i onda do sledeće epizode kada budete gosti ponovo. Može? Hvala. Držim vas za reč. Puno. Hvala najljepše. Ostanite sa nama, dolaze nam komičari. Vreme za najgledaniji i najpopularniji muzički šov na Balkanu, muzički Kaladont. Filip Ugrenović sa nama. Fiće, dobroveče, dobrodošao. Jesi spreman? Spreman, zdrav, iznad svega to najbitnije. Da pokidaš, nemaj to, zdrav sam, brate, to niko ne zna zasigurno, znaš. Testiram na antitela, sve okej. Stvarno? Da. Znači nikad nisi imao? Pa, valjda. Kako valjda ako je negativno? Pa pazi, mogle da se desa sam imao u februaru, martu, pa... Dobar, tu moram sam, ajde, idemo da radimo. Može, okej, igra... Kako je ne da grlim Silića sad? Nema grliš nikoga, kako Boga te molim. Ne pipamo se, ne duvamo jedni od druge, gledamo samo pravo i pevamo! Izvolite, gospodo. Bilo šta. Bilo šta. Bilo šta. Spavaj, mala moja, muzika dok svira, jer taj ludi ritam nikom ne da mira. Mama je legla i odavno spava. Niko nik će znati da si bila s nama. Dobro, hvala. Izvolite. Nama. Nama. Nama vrijeme se mijenja i svi su opet spremni da se bore za san. U nama vrijeme se mijenja, sa barikada reći ćemo no pa sa ran. Kad bude vrijeme za to? Vrijeme ili vrijeme? Vrijeme. A vrijeme, možda vrijeme. Učilo vrijeme da patim, praštam i molim. Mene su učile godine da pijem i da volim, a ti, ti si ostala sama i niko saznati neće. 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 Čekaj, Haris, Haris. Vidite kako je on samopouzdanje nabacio. Neće, ja pocepam ove ovde dileje. Znači... Neće, neće moja duša, čak ni ona više, neće da me sluša. O stariću, neću znati da li ćeš za mnom zaplakati koja za tobom. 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 Tobom, šta se tu može, kad još te čuvam ispod kože, luda za tobom, a tebe briga, tebi je ljubav samo igra. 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 Igra rock'n'roll, cela Jugoslavija, sve se oko tebe ispravlja i savija. Pokupimo zvuke koje padaju sa neba, dovoljan je dodir, samo to nam treba. Sviđa kako sam ga nakrenuo. Treba. Ajde, vrati, ti ideš. Treba. Na, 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 treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika, istisak ruke, dolazim za pet minuta, molim te, ostani gde... Ostani. Da ti kažem nešto još, ostani, ovaj dan je bio loš, ostani, da ne budem više sam, jer je tuga sve što znam. Znam. Znam mu boju košulje je kupila. Znam ukus usana, ja ih ljubila. E, znam i s kime vino noćas pije. Pije. Ja ne pijem. Da ne, ne, ne razumeš, pije, moraš da počneš od pije. Znači, pije, za učicu. Da zaboravim. Pijem da preživim, jel te više ne volim. A nije pijem, nego je pije. Pije. Pije, bez m. Boreski fond. Troškao sam se. Menjam pravila zato što prosto volim da ga gledam kako čuči, znaš, to je neki moj mali fetiš, tako da izvinjam se, izvolite. Kada ljubi Lola i Baraba, gara gori kosuva taraba, vozi me na Pale preko ledina, tamo živi moja jedina. Jedina. Jedina, jedina, jedina. Istina nije da si jedina, jedina, jedina. A trebalo bi jer si najbolja, najbolja. Nema tu reverb. Između ljubavi nas. Je laž,
istina. Kad vino popijem, razum izgubim, sve zabor. Sve. Sve! Sve je propalo. Al što kašljac ne izbiš? Sve se srušilo. Sve mu je kraj. Sve, sve je propalo. Sve se srušilo. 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 Pa si s nama našo se zajebaš. Dobro! Mićo, da ti kažem, Mićo. Srušila si kule od karata, bane ovom igrom baš barata. A nečeg stavimo, srušilo je. Nemoj, ako smo njega, nismo mu dozvolili pije. Ja sam teo nešto. Propisi su propisi, ja ne bi, nemoj da ispadne da ja. Ništa, odmah ja kod Cilić da popričamo. Ajde vi dole, hoćete da vas bane pokrije nečim, ne. Ej, sada, stari večiti derbi, Mirjevo protiv nečega. Nešto malo dinamičnije. Da, molim te, obavezno. Ja sam rođen. Rođen, namrgođen. Ne znam tu stvar. Rođen. Rođen dan, sunce moje drago. To je kreativno, to ćemo dozvoliti. Ajde. Volim te, volim, ti si moje dan. Neka ti čaje u životu cveta i srećno živi mnogo, mnogo leta. Leto je bilo kad si otišla, ovo leto me... Let. Leto. Leto. Može sad, sad je pošto je finale, može. Leta. Leta. Ja ću ponizno da predam Banetu. Ne mogu. Leta. Leta. Ne mogu. Gotovo. Ćao, ljudi, izvinjam se. Svaki čas, brate. Baneričić pobeđuje. Da. Idemo da igramo rečenice. Može, vraća se Anđelka. Gledat će ove momke kako se muče. Specijalni gost večeras, Srđan Dinčić, LCD Điđa. Vreme za našu igru rečenica koja svakako da bi bila regularna, neophodno je da Željko Mitrović unese mikrofon i zato sada Željko Mitrović unose mikrofon! Hvala, Žeks. Anđo, ti si još uvijek ovde zato što mi rešili da oba panela koje igramo budu posvećeni tebi i tvom filmu. Tako da, prva ova igra rečenica koju igramo zove se rečenica koju nije poželjno završiti sa jedini izlaz. Okej? Samo polako, da objasnim zašto je čovjek pored tebe u televizoru. Nije baš uobičajena situacija, znaš. Možda nismo primetili. Poviš kako Silke krenuo, govorimo, ništa se ne dešava. Dakle, kao što znate, Dikica još uvijek ima koronu i možete to i da vidite po njemu. Da, tako da je on i dalje u televizoru. Dikice, kad imaš neku foru koju bih hteo da kažeš, samo digneš desnu ruku, probaj. Ovako. Može i tako. I javiš se, ja to vidim, i onda će Bane da te dogura do mikrofona da kažeš šta imaš, jel je tako? Da znaš, samo kad te Bane ovako postavi, ti ovako malo u desno bradom i onda gledaš baš direktno u Anđelku. A tako ti to bitno nije, mislim... E, ovo, Ivane... Kaži, brate. Ovo je najbliže Stephenu Hawkingu što ću ikad prići. Nikad ne znaš, brate. Dobro, igramo rečenice. Rečenica koju nije poželjno završiti sa jedini izlaz. Gospodo, izvolite. Ljudi, poslušajmo Banetov savjet. To nam je jedini izlaz. Evo ga, Dikica, izvoli, Bane, molim vas. Bane, molim vas, rečenica koju nije poželjno završiti sa jedini izlaz. Kalinić će voziti, to nam je jedini izlaz. Idemo rečenica koju nije poželjno završiti sa jedini izlaz. Krizni štab će doneti nove mere, to nam je jedini izlaz. I čovjek provozi pored nas. Čalio je strog, tako da je to bio jedini izlaz. Rečenica koju nije poželjno završiti sa jedini izlaz. Brate, ništa te ne čujem, u nekom klubu sam, frajle sviraju, a klub ima jedan jedini izlaz. Rečenica koji nije poželjno završiti sa jedini izlaz. Ne, nema drugih.
ovaj otvor pored moje kuće je gradskoj kanalizaciji jedini izlaz. Rečenica koja nije počela zvuči sa jedini izlaz. Idemo, gospodo, je li igra neko? Šta radimo? Iz naše stranke i u ovoj godini Gordana Čomić imala jedini izlaz. Evo ga, Dikica, Bane, molim te. Dikice, Bane te sada gura. Ja ću ti reći da možeš sada. Uradit ćemo kako Vučić kaže, to nam je jedini izlaz. Dobro, idemo, rečenica koju nije poželjno završiti sa jedini izlaz. Ovo je Điđi sada jedini izlaz. Rečenica koju nije poželjno završiti sa jedini izlaz. Ovima što su išli u tržne centre na Crni petak će do kraja godine to biti jedini izlaz. Rečenica koju nije poželjno završiti sa jedini izlaz. Ja glasu za Radulovića. To je u ovoj zemlji jedini izlaz. Dikica se javio za reč. Bane, slobodno možeš da stojiš. E, bravo. Idemo. Dikice, spremi se. Tri, četiri. Sad, Stivene. Naplatit ću vam pretplatu za ovo. To mi je jedini izlaz. Rečenica koju nije pošla završiti sa jedini izlaz. Željko Mitrović pravi lek za koronu. To nam je jedini izlaz. Opet Dikica, ajde, ovo me se dopalo, Bane. Ova spavaš, bre, ajde. Voli da se vozi, dečko, e. A dinamika, šta, maziš iza ekrana. Može, Diki. Zalutao sam u gej klub i sad više cenim svoj jedini izlaz. Jao, fuj! Rečenica koju nije poželjno završiti sa jedini izlaz. Idemo, gospodo. Ispalio gost ove SN1, pa su zvali Slobo Georgijeva. To je bio jedini izlaz. Jao, Bože, ajde, izvoli, ajde. Rečenica koju nije poželjno završiti. Nisam formulisao lepo. Izvini ako sam te... Potpuno. Okreni se tamo. Kabane, nemoj kabane. Beži, bre, nemoj da duvaš u mene, bre, idi bre, majče mi. Demonja, kad je imao para, on je duvao. To je bio jedini izlaz. Rečenica koju nije poželjno završiti sa jedini izlaz. Kao, Demonja nije tu večera, si judri, judri, judri. Zaboravio sam masku, pa sam uzeo Perišinu. To je bio jedini izlaz. Bio je ili on ili Vulin, tako da nam je Bane bio jedini izlaz. Dobro. Mada i ulaz. Možda je Koštunica opet jedini izlaz. O, Bože, blagi, dobro. Viki, ili imaš još nešto dodaš ili to? Nemam, posle ovoga nemam. Dobro, igramo. Ajde, izvoli Bane. Dakle, rečenica koju nije poželjno završiti sa jedini izlaz. Perišić se opet napio kao svinja, jedno ga pao i blokirao nam jedini izlaz. Pa čovjek je bolestan, da te ne moraš to... Peki. A, ne, Diki. Peki i Diki. Idemo dalje, da, sljedeća igra je kako vidite ovu fotografiju. Režija, molim vas, fotografiju. Hvala, dakle, kako vidite ovu fotografiju. Dikice, na fotografiji Anđelka gola. Šalim se, postavljam ti fotografiju, znaš kakva je fotografija. Kao, dobro, dobro, digni ruke, da vidim ruke. Obe, obe. Hvala, dobro. Dakle, kako vidite ovu fotografiju? Sa ove strane, mnogo bolje. Idemo, kako vidite ovu fotografiju, gospodo? Crna suknjica na tačkice se malo zadigla. Kako vidite ovu fotografiju? Izvini. I ne samo na fotografiji. Kako vidite ovu fotografiju? Najviše volim moje delove kad Bane misli da će da kaže nešto smešno. To je najuzbudljivijih dve sekunde emisije. Izvolite. Anđelka izguglala uputstva kako se sedi na dvosedu. Dobro, kako vidite ovo? Dikice, jesi ti? Jesi, evo ga. Izvolite, Bane, molim vas, malo brže ako može. Možda doći u WC. Neko, mogu ja da... Sad, Diki. Anđelka zaklopila jedno oko da ne piše sin ispod poruke. Kako vidite ovu fotografiju? Stigao račun za update-ove u roamingu. Bože, laj. Jao, ne, opet roditeljska Viber grupa. Kako vidite ovu fotografiju? Anđelka otvara najteži sudoku. 2D. 3D, 2D, 3D! Kako vidite? Polako, bre, dečko. Kako vidiš? Gde si ti brku i brada? Otišao. Sad tek vidim. Kako vidite ovu fotografiju? Ono kad si... Miran, bre. Ono kad si igra... Miran! Ono kad si igrala iz X-a u X, a Benfica primi gol u zaustanom vremenu. Dobro, kako... Evo ga, Diki, oće, Bane, brže, molim te. Kako vidite ovu fotografiju? Može, Diki.
Kalinić predložio da on vozi na sledeće snimanje. Pa s obzirom da te sad vozi Bane, to i ne bi bilo loše, odmah ti kažem. Znaš. Kako vidite ovu fotografiju? I šta se one glupače kikoću što ja ne znam ko je Johnny Sin, sad ću da ga izglu... Oh! Kako vidite ovu fotografiju? Anđelka proživljava tekst pesme Ginem od Jelene Rozge. Idemo, gospodo, spavate. Kako vidite ovu fotografiju? Šta jeste? Došli na piće? Bane, daj ljudima da popiju. Situacija je dramatična. Približavamo se scenariju iz Italije i Španije. Molim vas da ostanete kod kuće. Kako vidite ovu fotografiju? Poštovani, obaveštavamo vas da ste propustili rok za plaćanje rate po kreditu za novembar 2020. Bane, idemo, Dikica se javio za reč. Kako vidite ovu fotografiju? Može sad. Anđelka briše lažni profil jer je Vuli rekao no, no. Kako vidite ovu fotografiju? E, Anđo, radimo emisiju, zvaće se Drž ga Božo. Kako vidite ovu fotografiju? Anđelka, nema Dinčića, ali tu su Silić i Perišić. Kako vidite ovu fotografiju? Dobro, ćemo kući, a? Mm-hmm. Bože, ne mogu se naviknuti na tebe bez brkovi, brade. Anđelka na nekom castingu u Mađarskoj proverava tekst za scenu. Kako vidite ovu fotografiju? Scenu za mađarski film o desničarskoj stranci. Kako vidite ovu fotografiju? Jao, ne, pozitivna sam. Ej, on je. Kako vidite ovu fotografiju? Jao, opet me zvali kod Ivana. Kako vidite ovu fotografiju? Izgleda sam omotorila, piše mi ćela. Digici, imaš nešto da dodaš možda? Nemaš, dobro. Izvoli. Nemoj, ali samo ti kažem nešto. Zašto? Biće super. Neće sigurno, ajde, izvoli. Ali će mi za 30 godina to biti jedini izlaz. Dobre! Konačno! Anđo, mnogo ti hvala što si strpela još nekoliko minuta. Sve najbolje, ljubim te. Vidimo se da bi sve bilo regularno do kraja. Neophodno je da Željko Mitrović iznese mikrofon. I zato sada, Željko Mitrović iznose mikrofon! Mi igramo bajku. Dobro vreme za bajku. Gospodo, dozvolit ću vam da sami izaberete naslov svoje bajke. Da li neko od vas ima neki predlog ili... Predsednik. Bane, dobro, izvolite. Srđan Dinčić na gej orgijama u Briselu. Bajka. Zašto bajka? Došli mi da snijemo emisiju, okupili se svi, pogledam ja, nema Srđana. De je Srđan, ljudi, nema ga nigde. Kaže Pe. Kaže Perišić, daj da ja zovem Srđana, imamo mi hotline kojim se čujemo. I pozove njega Perišić i kaže, alo, brate, gde si? Kaže, ja, brate, seo u Luksemburgu na voz i otišao do Brisela. To je tu. I kada sam stigao u Brisel, ja šta da radim? Hajde da skupim neku ekipu. I možda i u Briselu da sednem na nešto, ko što sam seo na ovaj voz, ili tako? I šetam ja tu po glavnom briselskom trgu Šafrn i s leve strane vidim neke Mađarice. I kažem, Mađarice, ali imate vi dečkove, 25 dečkova da ih pođu sa mnom, nešto da vidim? Nešto da vidim ili nešto da vidim više puta. Ili oni ako hoće nešto da vide, ja mogu mnogo toga da vam pomažem. Znate, ja sam bio na TV-u. Ja sam bio na TV-u, na TV-u zapravo. Ja sam bio na TV-u, vodio sam i kvizove i radim se, izvinite, malo sam prelepesti i onda sam malo izgubio tok, to rok, njok, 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 tok, tok, tok. A one na to! Da pa do you know what Dr. Knjok means in Hungarian, kaže Dinčo. No, what? It means I want 25 hard men for me. I sad će, i 25 muškaraca kažu, sad ćemo tebe, Điđo, napravimo gulaš. I u tom trenutku čekaj, bio. Ne zna, neće dalje. I u tom trenutku Perišić sa druge strane telefona kaže, e, brate, aj svrati, večeras Maideni sviraju u Luksemburgu, ako budeš imao vreme. Vremena, sledit ćemo ovi naši karte, a možemo da spavamo kod njih u studiju, što ima veze, onako smo tamo po ceo dan i svaki dan, a mi su ti povedi Dinča ekipu. U tom trenutku prilazimo jedan jako zgodan Mađar sa bradom i s naučarima, uzima mu telefon, baca ga dole, gazi ga i kaže, dečko, polaziš sa nama.
Kaže, Srki, ajde, brate, nima veze, da šta se radi. Znači, čuo sam da ovdje ima sva što se popije i pojede. Mm. I kako su krenuli oni sa tim ovaj, matorim Mađarom, prolaze tu i tu prolaze pored nekog staračkog doma za pse. I Srđan kako je prolazio, kaže, gde si Ćelo? Kaže, Ćelo, gde? E, ideš s ovim Mađarem, sad ću da ti pokaže šta njegova desnica može da uradi. Ti si rešio. Ja sam rešio da ga uništim. A pored toga, kao da se ne zaboravi, hteo je da jedi da popije, odnosno da stavi nešto u usta. Tako da ovaj krenuo je redom. Krenuo sa njima i kaže, ja bi stavio nešto u usta i onda okrene se ovako i kaže, što je bre ovo, kakav je ovo gej klub, gde me vodite? Kaže Mađar, ma ne zakirio se, idemo gore nas prati iznad gej kluba. Nije to, neće biti ništa. Vidiš onu jelkicu žutu, eto. I kako je Srđan video tu jelkicu žutu, on krene za njom i počne da leti, jer je ovo ipak bajka. I počne da leti i krene da lebdi tako do te žute jelkice i kaže koliko li je ovo koštalo. Od nekud se pojavljao Goran Vesić i kaže 4 miliona dinara. Ali slušaj, ako ćeš da uđeš unutra da te prcamo, jesi ti uradio PRC test? Kaže, jesu, uradio sam stvarno, jesam uradio sam testa, ako neko još hoće da mi izmeri temperaturu, može, i to na oba načina, može. I kaže vam, Mađar, izmerit ću temperaturu, pošto imaš PRC test, jesi pozitivno, kaže, pozitivno se, kaže, odlično. Kaže, super, ti, ja pozitivan, ti nešto malo deluješ negativno, ali suprotnosti se privlače i privuče ga, Điđa, razumeš? I onda samo Mađar šta da kaže, počne nešto da priča na mađarskom, orban, šolak. Njok, ovaj kaže, izvini. I u tom trenutku prilaze četiri Belgijanca, ovako. I dokopaju Điđu s leđa, ovog Mađara s leđa. I u tom trenutku ovako, u jednom potezu, žus, kao od majke rođeni. Kaže, Dinča, šta je bre ovo, nisam ovo očekivao. Kaže Belgijanac, sad ćeš ti da vidiš zašto su ovdje Mađari i što te ovaj bacio dole na travu i zašto njega zovu pastor. Kako si ti rekao, ono, odakle si ti mali, kaže Srđan, ja sam iz Srbije. Kako se prezivaš? Kaže Dinčić. E, od danas ćeš da se prezivaš Georgijev. Zašto Georgijev? Kaže njemu Mađar. Pisao Periša neku foru, nije ušlo u emisiju, pa bar u bajku da ju ubaci. Kaže Dinčić. Nega si mu rekao. See?
reality what time is gonna see. You have to look beyond your own mind. The sun is hard to see, but it's reality. No matter how dark it gets, still it's dark. Only thing that is left, open your heart and just pray. Hvala svima što ste nas večeras gledali. Digice, mnogo ti hvala što si smršao za ovu epizodu da uspeš da uđeš u flat screen. Vidimo se i sa tobom sledećeg ponedeljka u Muškarcima ponovo. Podmaži dobro kablove, bit će strašna epizoda. Nešto što da vam kažem sad za kraj, onako uvijek vam kažem nešto polupametno. Večeras nemam ništa pretjerano pametno da vam kažem. Mogu samo da vas pozovem da živite svoj život slobodno, da budete uspravni, da ne date nikome da prosipa fekalije po vama. Bez obzira ko je, za koga radi, gde radi, koliko je važan ili nije u ovom trenutku, niko ne može da vam oduzme pravo da budete slobodni i da budete ponosni na svoju slobodu. Vidimo se u ponedeljak u 22 na Novoj, već s Ivanom Ivanovićem. Laku noć, prijetno.